Umalo da zaboravim da ponesem kameru, idemo do galerije, danas nam je divan dan, moje Zoji je rođendan. Ako niste znali, a sigurno ne znate, to je ćerkica od mog brata, rođenog brata. Tako da, idemo da izaberemo neki lep poklon. Matu smo nahranili, on je odremao, odspavao, zato sam se ja sredila, spremila sam ručak, danas imamo čuftice u paradaj sosu, to ćemo pokazati, napravit ćemo i pire, tako da će biti bombonica. Ali za sada idemo malo do galerije i ništa, započinjemo novi vlog, tako da dobrodošli u moj novi video. Slatki mene za devojčice. Mi smo našli super poklončić. Tako da je kupovina završena. Smo keki da vidimo autiće. Dobili su i oni ove što menjaju boju, ali moj brat poručio, tako da ćemo vidjeti šta nema. Bacimo pogled malo i mama da vidi šta ima u Sephora. E, ljudi moji, stigli smo i hoću na brzinu da vam pokažem šta smo to uzeli. Sad ćemo. Hajde prvo da krenemo od Filipovih. Ramon što menja boju i ovaj Lightning McQueen, ovog nema, sa nekim kao kaktusima. E sada pređemo na Zoji. Imamo ovu lutkicu, preslatka mi je. Onda imamo ovu knjigu sa magnetima. Ona voli tako puzzle, magneti i te stvari. Imamo još jednu lutku. Samo moment, pogledajte prva stvar kako je ovo pakovanje preslatko. Da ću da vam pokažem i kakva je slatka. Što je slatka. I imamo još jedan set, ovaj za doktore, zato što ona voli da leči mog brata. Tako da, to smo uzeli i išla sam posle do Maxija da uzmem za pire šta mi treba. Ručak sam već pristavila i pokazat ću vam posle šta sam spremala. Imamo čuftice u paradaj sosu i sad ću ja da napravim sama pire. Najviše volim sama kad napravim. Nekako mi je najukusniji. Ne volim iskreno onaj minut pire i ono što se kupuje, tako da sama svoj majstor. Pokažem na kraju kako se ispala, tako da eto nekom ideja ako ne zna šta da spremim. I ručak je gotov. Imamo pire koji je kremas i čuftice i prelep hleb da se umoči malo u sačić. Može neko? Ovaj vlog će verovatno biti kupovina poklona za decu. Sad 9. imamo još jedan rođendan, tako da idemo do Ada Mola da vidimo da izaberemo neki poklon. Usput bi bilo dobro možda da se negde malo kao slikam za Instagram, TikTok, vidjet ću ako uspem. I to je u principu to za sad. Užasan sam vloger, ništa nisam snimala, našli smo deo poklona, sad mama i ja idemo da prošetamo do Lilija da nađemo protein, veganski onaj. Idemo. Tako da ovo će biti jedan dosadan vlog, sve zaboravim da snimim. Nigde ne mogu da nađemo onaj protein, sad ćemo da vidimo da li imamo ovo Lilija, onaj proteinskoj radnji u Ada Molu gdje uzimamo se rasproda. Ma što ono? Da, sad ću da spratim. E, našli smo ovom Liliju veganski, nisu isto konjel tamo, da probamo. Tebe je napolje prelepo, tako da ljudi, ako ne želite da vežbate, šetajte. Mora da se čovek kreće. Šetnja je ključ za zdravlje. Pogotovo brz hod, tako da ne budite lenji. Videla je to. Bili smo i do Orašca. Orašac, najbolja prodavnica. Toliko su uvijek ljubazni i čisti su. Pa Maksim je u posljednje vreme pregadan i prespori su i preprljavi. I onda tamo mi se ni ne mili da uđem. Tako da najviše volim Orašac, volim Lido. Niko me nije pitao, ali da kažem. Našli smo jagode grčke, super. I sada idemo kući. Došli smo kući, ja sam se presvukla, a ovo je, znači, posle snimanja haos koji sad treba da radim. Evo ga, sređeno je sve, brzinom svetlosti. Pa kad bismo se zesali, kad bi to tako moglo, kao pukneš prstima i sve se sredi. Ne! Moraju ruke da rade. Stolicu sam inače odnela tamo, zato čučim sad, ovdje nemam ništa.
idem dole kod deca. Pošto sam kupila onaj protein, to želim i da večeram, da napravim šejk i hoću da vam pokažem kako pravim šejk. Tako da će mi to biti večera, da kažeš. Sad je rano 6 i nešto, gledam da posle 7-8 ne jedem, a ne jem nikad. Jer se onda popne gore na sprat, spremam decu za spavanje i onda ako se spustim da jedem u 10, to je haos. Imala sam i batat, on mi je malo zagorao, ali nema veze, skine se, to sam gore, bitno da je ukusujemo. Jednu bananu, 4 kašike ovsenih pahuljica, uzet ćemo i malo cimeta i oraha. Cimet stavljam odokativno, znači samo ga potrusim. Malo sam pretjerala, nema veze. Ovi orasi iz Lidla su odlični. Stavljam i jedne ove urme. Tačnije jednu urmu. Dodat ćemo ovaj novi protein što sam kupila tamo da probam od vanile. I dodajem ovo mleko koje kupujem u DM-u. Najbolje i najjeftinije, 199 dinara moja redovna cena. Po 400, 400 i nešto su u DM-u. U DM-u, u marketima ovako, ova na lajka. Dobro. Super. Ajde, mesi, sine. Vidiš kako kod bake može sve. Čekaj. Mesi, mesi. Eko, tata je sutra, moram da pokažem mama da on zna da mesi od malih nogi. Ima tu brašna, ajde. Ima brašna. Baba je jako hrabra. Ne. Evo. Evo, to ti je to. E tako, sad mesi to malo pročeca, ajde. Moramo da doručkujemo, Filip. Ajde, mesi. Tako. Bravo, pa ti znaš bolje od mame. Prije nego što izađemo da vam pokažem na brzinu šta sam obukla. Imam ovu Disguel majicu. Max Mara ova suknja. Ove nove Golden Goose patike. I ova torba crna. I to je to. Nisam vam se ništa javljala zato što nam je mata pravio haos. Usput onda sam sveće morala da ga dojim. Da ga uspavljujem, težak za uspavljivanje, o Bože, ne de. Nikola, ja smo sad krenuli po kafu i onda se vraćamo ovde u igraonicu. Joj, izvini. Nisam te isprljela. Gazi od dana. Ko? Gazi me, vidi da me gazi. Filipe, gaziš. Drama. Došli smo u kući, čim dođemo u kući, znači to je kod mene 1000 obaveza. Od jutra što smo osili nered, stavljaju na mesto, ribe i WC. Pokušavaj da uspavaš matu, naravno neće da se uspava i sad će još malo vreme ručka, dolazi nam drug iz Hrvatske, ne znam da će biti bolje da se snime. Danas na meniju imamo tagliatelle, prodinstala se na maslinovom ulju, ljubičasti luk, šampinjone i slaninicu. Tu imamo tagliatelle, imamo pavlaku za kuvanje i onda ćemo dodati isto začine kad se sve hvala. Snimam, još troje tata. Devojke Slobodan je iz Zagreba, naš drug Nikola Gačiša iz Hrvatske, možete ga dodati, ima TikTok i Instagram. More za... Ozbiljno. Evo Nikola naočara kako mi stoje. Da vidite. Easy peasy, kažeš, a? Easy peasy. Baš ću da vidim u ga... Da. Lepo mi stoje. Daj da vidiš meni. Ma, meni sve lepo stoje. Kaže Nikola da mi lepo stoje. Ima i balon. Ajde. Krenuli smo na sladoled, idemo do crne ovce i malo do galerije da prošto. Ne znam da sam to već rekla, ali koji sam... Hoćeš i te? Genocid sam napravio mušiti. Nikola, ali ti znaš put do galerije? Da znaju ove moje što me gledaju, da li ti znaš da se snalaziš po Beogradu? Ko ja? Da. Pa normalno da znam. Pa normalno kad imaš kakvu navigaciju, pogledajte vi kakva je to tu kamera u pitanju. U džepu mi je. Sponzoruša navalite. Beograd mu je druga kuća.
Pa tako. Da. Okrenimo. Pa taman tako. A tamo ćemo ove uličice, ja? Možeš ovdje levo, pa na dole. Popite evo, gore. Evo, vidi šta je, brate, navigacija. Ovdje, ovdje, ovdje. U levo. Pa tu nam je prečica, kao. Idi gore. Imam ja još jedno pitanje za tebe. Pošto sam krenula da kuvam u mojim vlogovima? Za mene pitanje? Da, da. Kako kuvam? Imaš potencijal. Pa da znaju da li da prate moje recepte. Ti si neizbrušeni dijamant. E, taman e, tako. Pa eto, baš lepo. Da, še, hvala. Evo ti vidim, gledaše, izvolite. Da, hoće to sve vreme. Kako brzo hoće. Oba, ja sam kamel. Jo, Bože me sačuva. Kako mišljenje imaš o Nikoli? Kako mišljenje imaš o Nikoli? Vrhunski. Što lažiš? Jedan izraz i to je inteligentno. Švedski kad si me snimao nekvarno, ono za zvezdu i za... Ono kad si na koljeni, ja bio protiv krasnu košarku. Čovjek, da, ja nisam mogao vjerovati, čovjek 93. minuta igraju Zvezda, Krasnodar, čovjek u 93. minuti na koljenima ono, moli da Krasnodar zabije gol, da Zvezda ispadne. E to ti je Partizanovac. Pa da, svi joj Zvezdašica kako likuju što nismo ušli. To ti je tako zadojeno, Nikola. Ljudi navijaju za druge ekipe. Da mi ne bismo ušli do pomoća. E, to je kod vas baš ono... Ekstremno. Kod, da, baš ekstremno. Ono, ista država, da je tako... Strašno. Jedan ovaj od mog ovog malog... Ja ti to ne razumem. Od igrača tata zove prijatelja u Beogradu i kaže ono, hoće dreso Zvezde, ovo je Partizanovac. Uđe, smo se slušali. Ne, uđe u dućan i sad on traži koja veličina, kaže Živčan, molim te, još sam maksimalno minutu ovdje i bježim iz ovog dućana ili ti kupujem ili ne. Ne mogu ih više gledati. Muška posla. Nedelja. Nikola nam je i dalje tu. Tako da idemo kod mojih na doručak, a posle se oni razliću svako na svoju stranu. Oni da gleda neku utakmicu. Nikola danas, moj Nikola nije neku svoju utakmicu, tako da... Danas je jedan opušten dan. Skidat ćemo samo tu negde po kraju. I ja sam u trenerci jer... Iskreno, bez mene ne bi se sreću. Tako da danas sportska prijatelja. Znači ono što vam nisam rekla, juče 999. Mama, da ne znam, svi nije stavio. Kao pratijaca na YouTube-u i Nikola pita Gačešu, jel imaš ti YouTube? I on kao imam. Pa dodaj Milenu, kao da se subscribe-u. Kaže, čuču, ja sam mi tisući. Je tako rekao Nikola? Tako da je on jubilarni hiljaditi. Ili ti tisući. Ili ti tisući. Nisam se javljala zato što smo doručkovali, pili kafu, tako ništa specijalno. Sada ćemo ići do Kalinić pijace. I možda vam to snimiti. Da ćemo uglavno šta ima do ovog glave. Ovo sve nešto se prde s dola. Jedno od najlepših ulja, ovo Clarins. Moje trenutno nijansi 0.4. I taje. Baš ne. Barba pape! Za pijacu spremni. Otišli smo, Nikola! Stigli smo na pijačicu. Ja obožavam pijacu. Vidiš što su lepe ove ovde. I cvećar ovo. Vidiš što je lepa. Baš je lepo. Ajmo na pijacu. Da, nije lepo. Nema veze, da vidjet ću. Lepo, vidiš ti koliko cveće. I to ćemo, i to plavo isto. I ovo plavo,
I ne znam, ovo mi se i ovo je lepo. Jeste, lepo. Dobro, to ćemo pa ćemo podijeliti i pomoći. Idemo, uzmemo kaficu, pijuckamo u dvorištu i čaos. Pođimo. I od sutra opet mora se vodi računa, znači danas palačinke i juče sladoled, preterala se. Tvoje i čokoladna ova, što bi ti rekao, kafa. Ja ću bez ovog da pije. I ja. Hoću da li mi čakla? Da li mi ili to plasu? Izvolite, što li povukla. Ima na pijetu? Pa, moram Atu da nahranim ovaj ananas, di secka mi to. Johnny! Da nazdravimo što si mi hiljadit, ajde neka je sa srećom živen. Bilo mi je čast. Da se zna, e, hiljadit, jubilarni. Hvala. Osjećala si se. Evo, Matulino. Pa vidi, pokušam da ga uslonim sad treba. Ništa lepše od svežeg povrća i voća. Vidiš što su rotkvice lepe. I zelena salata. Ja najviše volim zelenu salatu. Dođi, Kirko, hajde idemo gore na uspavljivanje. Evo da vam pokažem kako je ispalo ovo cvijeće. Zamijenila sam s ovim veštačkim, ono veštačko zapravo, s ovim sušenim. Ovo su lepe boje. Mislim da se lepo uklapa. Idem malo do dvorišta da nalakiram ove tužne moje noktiće. A tu sam jedno spavala, jo, ubija me. On kad ne spava, ja ne znam što je s ovim nespavanjem ove dece. Ali uglavnom idem i ja malo u dvorište da uživam na suncu. I onda će da se ruča i u principu... To. Snimam. Da, Nikolu neću, ajde. U ovom bolničarskom je izdanju. Lego tu dobio šejk u krevet. Ali upara se mi džavom. Upara se sam mi džavom. Novi dan je, nastavljam sa vlogovanjem, dok ispoštujem prvo rituale bebe. Jo, majko moja, ode pola dana i nikako da izađemo iz kuće, ja sam se spremila, planiramo da idemo sa Gaćešom jer i dalje tu malo da šetamo. Ali uglavnom ja sam se sredila i moram da vam kažem da stvarno ozbiljno moram ja da povedem računa ishrani zašto me sve pritiska u stomaku. Sve što vam pokažem što sam obukla, naravno izuzev ovih papuča. Imam ove lanene iz Mone, još ne znam nije kad sam ih kupila, pantalone i lanenu ovu košulju i iskreno pritiskaju me gore u struku. Navikla sam da mi budu široke i da ima tu podosta lufta, ali mora da se povede računa. Danas sam prvi put pila kafu domaću bez šećera. Eto. Zato što sam juče pojela 3 sladoleda. I šta ja onda očekujem? Od danas nema šećera za mene. E, stigli smo ovdje prijatno, onako pirka duva, pošto sam ja cela zatvorena lan kao pa prijatno. Sad da vidiš tamo, sine. Reka, sine, reka, ljubavi. Dobar ranac, Johnny. Ajmo, ljubav. Ovuda, bebo. Ajde, kiki. Lepo smo se ispalili, suvenir ne radi ponedljikom. E sad ovako se ovdje bolje vidimo. Ćao, Johnny. Ćao. Hoćemo da kažemo ljudima odakle se znamo. Ajde, priči. Ja ili ti? Pa ti. Ja, pa ja im samo pričam, ja sam im dojadila. Evo, možeš ti da im kažeš odakle se znamo. Znamo se iz Grčke, pa tako. Egio. Egio. Ali, nije to bila jedina naša putešestvija. I avantura. Nažalost, i u Švedskoj smo bili zajedno, ja sa dva muškarca. Ne zna se ko je bio gori. Jedini ko je čistio. Izborili smo se. Bolje da vam ne kažem kako je čovjek prao sudove. Kad sam vidjela, propirala sam se. Jede i samo kroz vodu. Samo u smeće, to nju. Tako da, eto. I ostado smo prijatelji. Nažalost. Nažalost. Forever. Forever, da. Tako da, eto, ukratko, to vam je to. To smo htjeli da vam kažemo.
Jel imaš nešto da dodaš? Dobro, ne, mi se izvinjamo, pomerili smo bilice. Završili smo sa piće, bilo je jako haotično, mate nema, znači, sekundu mira. I sad... I sada idemo kući u dvorište. Moj tata je krenuo da sprema roštilj, tako da danas roštiljamo. A brzi. Da mi video bre isključe zbog tvoje muzike, bre Nikola. Ne, ne, nikad. Što fale, lagano. Upravo će... Ne, lepa, da, nego ne dozvoljavaju da se peva u videima. Da, ne pijamo. Situacija je ovakva, dok neko radi ovde rmbači, drugi dole bleje. Drugi bleje, piju pivo, šalim se. Šalim se, moram da kažem da je tato uradio najveći deo, on je napravio roštilj, na meni je sa salata, kumprit i desetskom hleb. Ja imate i kajma, da, da. Gdje? U frižderu. Ja neću kajmu. U onom, neki ide ovaj. Tata, odlično ti ovo izgleda svaki čas. Bolje lakše. Nikola, pokaj. Dobro jutro. Želim ovde da odjavim ovaj video, zato što mislim da već traje predugo, da će biti predugačak, ali ne znam, to ćemo se vidjeti kad budem editovala. Uglavnom, hvala na gledanju i vidimo se u sljedećem videu. Vidimo se sljedeće nedelje. Ko zna odakle to, neka piše u komentaru. Ćao!